Znači ništa ne moram stiskati. Pare uzmi torbe tamo. Lopta dolazi do Alije Simensona i to je bio strašan udarac, ali kraj gola sama. Pa kraj unutarnje stative. Mladen, komentiraj. Pogledajte vi ovoga dečka u zelenom, on jedva se kreće. Kako bi on sada popio čašu vode, ali nitko to ne da. Strašan udarac, strašan. Ovo je bila finta. Ma ne smi da gol, jebe, vidi opet. Bravo, kakav faul, ne, daj gol. Nema faula. Ma kakav faul, tu je sudac, Kolina, reci ti. Kolina kaže nešto, je li faul? Evo sudija kaže ne faul, vidi. Pogledaj šta sudija veli, ne. Da, nije ovo. I ja volim Turci što suknice. A sada kako utakmica više nije zanimljiva, uzet ćemo jedan time out. Ekipe su jako umorne. Pejica je malo igrao rukom, mada bi ja to progledao kroz prste, ali lopta je takve građe da nije mogla proći kroz prste. I sada ide strašan tandem. Otišli su u šesti venčanje. Pa da. Debel Orah predstavio Granem. Evo dečko zvani, mrzi sve do podne, a poslije podne i sam sebe. I sada ide strašni Stanko, sunce ti mrako. Ovo ni blizu faula nije. Lažnjak je to bio ko beba kad prdne, Bože moj, kako. Jelena. To je bio lažnjak sudaca Koline. To je momak, gol se računa, ali od odbijanca. Ajmo izraditi to, ajmo. Mali je se toliko raskoračio da mu je otišle gaćice. Dečko koji izgleda jedna noga kao dvije mu izgledaju, ne, dvije noge kao jedna, pogodio je gol. I zdrobili se zdjelo od Čuke, ajmo prekid utakmice. Šišanje trave. Pogledajte ovu tehniku, to ni usporeno ne može se usporediti. Ovo je vele, bravo dečko, vidi se da ti je babo bio nekad pravi majstor. To se jako vidi. Znam, mamak sve, opa. Malo se kamera protresla. Tu mu je najbolji potez kod tebe. Hoće ga digniti. Umorio je Stanko. Lopta se nalazi kod Mifaela. Mifael će napraviti neku fintu.